dele, dogovaraju, kupuju, prodaju. Kako je moguće iz svega ovoga, kad je svaka stavka namenska i kad se vraća kroz osvetljenje koje ste imali i u prošlom periodu, osvetljen je ceo put, cela trasa do Palića. Napravljene su nove biciklističke staze. Ceo program je namenski i to će se vratiti građanima kroz viši standard koji će biti kolektivni viši standard. I ja ne mogu da shvatim ko je s kim trgovao, kako su podeljena sredstva, a ovo što gospodin Blaško sada priča, pa to je apsolutno neodgovorno od strane odbornika onoga saziva koji su dozvoljavali da mimo odluke Skupštine opštine neko može da je preinačava. Prosto mislim da ostali odbornici nisu bili toliko neodgovorni. Verovatno su ipak postupali po odlukama Skupštine opštine, a onda ste imali vremena da to sankcionišete, a ne sada. Mi imamo, samo za vašu informaciju, recimo 51 ulicu u naselju Zorka bez vodovoda. Ako mi sada ne bi izdvajali sredstva i ako mi ne bi punili budžet, da li će građani moći onako divlje da se organizuju da naprave sebi vodovod? Kako mislite da se to uradi? I ovde je već rečeno da je sve ovo što se sada izdvaja ne pljačka građana, nego vraćanje sredstava građanima uz viši standard koji će imati. Vi imate dosta, recimo, zgrada u centru koje uopšte ne brinu o svojim fasadama, o svome krovu, o izgledu. Čovek da bi dao doprinos izgledu sredine u kojoj živi mora za to da izdvoji. I ja mislim da je svako od nas spreman da određena sredstva izdvoji, a da se to posle vrati kroz jedan viši nivo sredine u kojoj živi. Hvala lepo. Zahvaljujem. Gospodin Đorđe Dragojlović ima reč. Gospodin Đorđe Dragolević, dozvolite mi da se konsultujem sa koleginicom dotle, da li imate osnov za repliku? Đorđe Dragolević ima reč. Čovek se uči dok je živ, pa sam eto ja danas ovde u ovoj sali u kojoj sam u nekim drugim, verovatno mračnim vremenima, imao prilike da pričam i iznosim svoje vlastito mišljenje. Istina, govornica onda bila tamo, u onom ćošku. Nešto on ipak naučio. Hteo sam samo da kažem par reči o tome o čemu se ovde sad vodi rasprava. Ove dve tačke, i prva, ova sada druga i treća, se odnose pre svega na nekakve takse, koje se pojavljuju u budžetu pod nekakvom šifrom, jel da, ekonomska klasifikacija i tako dalje, 7422. Ako sam ja to dobro, naravno, razumeo. O tim taksama sam ja govorio već na nekoj ranijoj sednici Skupštine. I sad samo hoću da kažem da oni koji kažu da to nije zavlačenje ruke u džep građana, nisu naravno u pravu. Pre svega da definišemo, naravno da je sve što ulazi u budžet zavlačenje ruke u džep građana, je poreske obveznici sve to plaćaju. Nema opština svoju imovinu neku, sve to preneto državi. Prema tome, to je sve zapravo zavlačenje. Te takse su u budžetu za 2004. godinu predstavljale 2,18% prihoda budžeta opštine. Rebalansom koji smo ne tako davno usvajali, one su porasle na 4,68%. Ja sam tada govorio o tome da ne treba ponovo da ih dižemo za još 15% i tako dalje, ne znam šta sam se tamo rekao. Sada otkrivam, naravno u ovom, zato sam se i javio, inače ne bih ovaj ni govorio, sada otkrivam, kad sam malo preračunao ponovo, da su te takse porasle na 136 miliona i 500 hiljada i da one sada predstavljaju 7,198% prihoda budžeta. Ako to nije zavlačenje ruke u džep građana, šta je onda? U roku od mesec dana mi smo ih podigli na 3 puta više nego što su bile u strukturi prihoda budžeta. Nemojte mi drugo objašnjavati dalje. Hvala vam. Zahvaljujem. Koleginica koja je vodila sednicu kaže da nema nikakvog osnova za repliku. Imaćete drugu rundu javljanja za reč. Boni Laslo ima reč. Sedamnaest dinara, dalje malo, dalje mnogo, to je relativna stvar. Za onoga ko
ima republički prosek plate od 14.500 dinara, verovatno nije mnogo, a za onoga ko mesecima nema nikakvih primanja, verovatno nešto znači. Da li znate koliko takvih radnika ima u Srbiji? Statistika kaže oko 12.5% radnika uopšte ne prima, nema nikakvih mesečnih primanja. Toliko o tome. Što se tiče ovih korekcija cene usled inflacije, usled usklađivanja, stvarno bez obzira kako računamo plus PDV, to izađe 40-50% skuplje. Dobro, ne u svim sferama, ali u određenim sferama, u drugim sferama možda je to manje, ali globalno gledano to je ipak jedno značajno poskupljenje, naročito posle nove godine. Naša ideja je bila da ovaj šok od ovih poskupljenja nekako da se ublaži i da se to pomeri za mesec, dva, tri, da se ublaži na taj način ono što nije prihvaćeno. Ni danas nismo čuli nijedan takav primer, jedan pozitivan primer, ono što sam već i prošli put pitao, kako se može eventualno štedeti. Vi samo dajete ideje kako treba, šta treba poskupiti. Mi imamo gomilu odluka o razno raznim poskupljenjima, ali ama baš nijedan predlog kako se može nešto uštedeti. Ako pogledamo ove stavke u budžetu, kod troškova, svi troškovi su veći nego što su bili. Znači, nema pozitivnog rešenja za to. A verujte, trebalo bi duboko analizirati tu mogućnost, jer tu se kriju još mnogo veće rezerve nego u poskupljenju. Ali postoji jedna jako bitna razlika. Znate li šta je to? Kod poskupljenja, celo poskupljenje ide na teret građana, a kod uštede to ide na štetu vlasti. Znači, vlast neće da se odrikne od toga da smanji svoj budžet, da hoće da troši ili toliko ili još više koliko je trošio, a neće nikako manje. E, ako gledate interes građana, onda molim vas, postavlja se pitanje, ko je u pravu? Da li vi, koji stalno povećate sve moguće takse i usluge, ili mi koji smo eventualno iza neku rezervnu varijantu? Hvala. Zahvaljujem. Gospodin Šepši, zatim gospodin Terek. Elnehur, polgarmaster ulice Sem. Predsedavajući, gospodine gradonačelniče, poštovane kolege, uvek smatram korisnim istupne rasprave, jer iz te rasprave mogu proisteći dobre odluke. Nažalost, ovog trenutka moram konstatovati da je to sasvim uzaludna rasprava. U prethodnoj tački smo izglasali ste budžet, a ovo je prihod budžeta. I ako ne bismo izglasali ovaj predlog, onda možda u relativno malim iznosima, ali već bi trebalo glasati o izmeni budžeta. Vi ćete ovo izglasati. Moram se složiti sa gospodinom Kernom, mojim kolegom, predsjednikom i predsjedavajućim, jer smo ovde konstatovali da postoje odbornici koji zastupaju interese građana i postoje odbornici koji zastupaju interese vlasti. Druga konstatacija, prema gospodinu predsjedavajući, da je lokalna samouprava 10 godina radila u interesu svog džepa, a delimično i on je bio učesnik toga. Vraćajući se na ovu temu, to treba izglasati. Ja neću glasati za, to je vaša stvar, da obezbedite kvorum. Kako ćete to uspeti, malo pre smo to već videli. I vraćajući se na to, ukratko, molim vas, jako da
cenzuru, slobodu štampe, u interesu slobode štampe ne primenite i nadam se da ćete videti i fotografiju koju je fotoreporter načinio. Bio sam prisutan, bila je to dobra scena, možda će to biti fotografija godine kada dva odbornika koji ne pripadaju istoj težinskoj grupi, kada je uhvatio veoma cenjenog gospodina Vlaško Gavrić, bi se mogao promeniti, radi se o podizanju scene, jeste da on se radi o najmanjoj stavci. Magistar Sabo Žombor je ponudio i svojih 17 dinara, čak i da to eliminišemo, do sad nisam platio, a ostat ću platiti, ali zastrašujuće je to da, pošto sada već odbornici, kada neće govoriti ni o budžetu, ni o promjenu budžeta, jer odbornici nemaju veze sa tim, nego ćemo sada govoriti o tome da li će biti još puno više povećanje cena. Sad smo počeli sa najmanjim, tako se to treba i raditi. Malo pre je bilo reći i o kadrom i o psima i mačkama, onda repe mačaka treba sitnije ocetati. Da ću prvo sebi pravo na repliku. Gospodine Šepši, ovo se zove tendenciozno menjanje nečije izjave. Dakle, vi ste rekli kako ovde neko tvrdi da postoje odbornici i da to ja radim, koji radi u interesu građana i oni koji radi u interesu vlasti. Pripisali ste to i meni. Duboko verujem da su svi građani koji su glasali za predstavnike partije koji danas sede ovde birani sa željom građana da rade u njihovom interesu. Kao što isto tako ne verujem da svi koji sede ovde rade samo u interesu građana, jer postoji dva nivoa odgovornosti. Nivo odgovornosti onih koji čine većinu, koji su u apsolutnoj obavezi i jedino ponovo mogu da ostvare uspeh ukoliko rade samo i isključivo u interesu građana, a postoje i oni koji ovde imaju zadatak da osim toga što delimično brane interese građana, propagiraju jednu lepu, šarenu lažu. Da bi se možda moglo na nekim narednim izborima proći bolje. Međutim, priča o hlebu od 3 dinara nije uverljiva iz svačijih usta. Postoje oni koji mogu da ubede ljude da hleb može biti 3 dinara, a pšenica 5, a postoje i oni koji ne mogu da ubede ovo što vi pričate, da je moguće razvijati grad, a da građani ne daju ni dinara. To jednostavno nije moguće i u tom interesu, u interesu toga da budžet koji smo izglasali, a izglasali smo ga malo pre, bude ostvariv, bude realan, moramo usvojiti i one strane prihodovne. Jer kada je bila diskusija o budžetu, bio je neizmeren broj želja kako ga potrošiti. Pa da je bilo 5 budžeta, ne bi se mogao potrošiti. Ali kad treba uzeti 1 dinar da se taj budžet napuni, svi smo protiv. Pa koga mi lažemo odavde? Budžet mora da se puni da bi mogao da se troši. Ja, najjednostavnije, a troši se u interesu građana po programima koji su tu ustanovljeni. I ne postoji tu mogućnosti da nigde se ne uzme ni dinara, a da se potroši 10 milijardi. Kojih 10 milijardi? Mora se uzeti negde da bi se moglo realizovati neki program. Ne možemo kukati kako neće biti kanalizacije, ali da voda bude dinar ako može. Pa ne može. Ne može jedno i drugo. Gospodo, izgleda da danas moram puno replicirati. Ja nisam govorio o tome.
Da, u Skupštini postoje dve grupe odbornika, jedna koja štiti građane, a druga koja radi protiv građana, nego, rekao sam, izgleda tako kao da štite interese građana, a druga grupa odbornika ne. A ja sam rekao da jeste obe grupe štiti interese, samo jedna to čini sa demagoških pozicija o kojima je govorio gospodin predsedavajući, a u ovih prethodnih 12 godina nešto se ipak desilo u ovom gradu. Izgrađeno je više desetine kilometara kanalizacijone mreže, vodovodne mreže, više desetine kilometara asfaltiranih puteva, gasne mreže i tako dalje. To niko i drugi objekti, to niko ne može reći da se nije desilo, jer se desilo, a za to postoje i određena dokumenta. To se može svideti nekome ili ne, ali ta samouprava koja je tada bila na čelu grada je činila korake i to se ne može poništavati. Hvala lepo. Svoj Šepši ima repliku. Veoma kratko, nažalost izgleda moji tekstovi se jako teško prevode, ja sam profesionalni prevodilac, stvarno je tako da ste rekli, ja nisam rekao za odborničke grupe koje za građane koje protiv, ja sam za vas rekao, potvrdio da se slažem s vama da se ovdje za 10 godina radilo na svoj džep, mislim na rukovodstvo. A vi mislite na onu moju jednu od replika? Vas uopšte nisam pominjao u vezi te dve grupe, odborničke grupe, a izvinjavam se, smo što kern volu i goz, kern elne kur pont iđ, monta. Kern, tako je rekao, kako je rekao, ali je potpuno pogodio, radi se o tome, a ono, što je rekao gospodin gradonačelnik, rekao da se ne osvećamo na prošlost, nego u budućnost, koliko gasne mreže izgrađeno, to znamo iz prve ruke, ali u buduće nećemo ništa graditi, to je sigurno. Onda vas ja nisam razumio, vi ste se u stvari složili s mojom replikom koju sam dao ranije gospodinu Bajiću. Hvala vam. Hvala vam. Gospodin Terek. Izvezlava Kifišar, kolega Akot. Kolege odbornike, želeo bih samo toliko reći da ono što se dešava u interesu zaštite građana onih 20-30 dinara, oni koji su za vreme izborne kampanje obećali da će biti asfaltiranih puteva, kako zamišljaju to ostvariti bez ovih 20-30 dinara. Najlakše je reći u izbornoj kampanji da će biti toga i toga, sada je evo prilika da se to izgra, bit će kanalizacije, ali za to treba novac. Ovi iznosi nisu veliki, ali za mnoge građane će to puno činiti u železničkom naselju. Ima ulica koja će biti napravljene, ali čega ćemo napraviti ako nema para? Ne može se uraditi, ako ima para, onda to ćemo napraviti. A to nije nevolja za one građane koje... Gospodin Balažević se javio za reč. Irjan Fr. Za drugi krug. Kolege odbornici, danas je nekoliko puta ovdje izgovoreno da je svako povećanje taksi zavlačenje ruke u džep. Tu se, nažalost, moramo složiti, ali moram i da dodam da se u ovom gradu ta ruka ne zavlači jedan put u džep, nego najmanje tri puta. Prvo zavlačenje ruke u džep je kada plaćamo određene poreze i doprinose, od kojih se deo, saglasno zakonu, vraća lokalnoj samoupravi u budžet. To je prvo zavlačenje ruke u džep građana. Drugo zavlačenje ruke u džep, koje je vrlo popularno bilo u prethodnom periodu, su takozvani mesni samodoprinosi. Ovdje su ljudi govorili o socijalističkoj demagogiji, o prevaziđenim modelima ubiranja sredstava, a samodoprinosa se naravno ne odriču. Čak i onih koji su na nelegalan način uvedeni, kao što je recimo slučaj u mesnoj zajednici Novo Selo, gde je neko provalio mesnu zajednicu, pokro dokumentaciju i sad ne može više niko da dokaže da li je tamo legalno ili ilegalno uveden samodoprinos. Kada govorimo o izglasavanju ove odluke, ja ću naravno sada pozvati opoziciju da glasa protiv.
Pitam kako ćete ponovo obezbediti kvorum. Ne znam koliko će vam sad gospodin Blaško Gabrić naplatiti obezbeđivanje kvoruma, jer on to očigledno vrlo vešto i vrlo dobro radi. Ovo prelazi uvredu. Što se tiče demagoških izlaganja sa ove govornice, pre nekoliko skupština imali smo divnu priliku da čujemo kako je prosvećeni apsolutizam dobar za ovaj grad, jer se u vreme carice Marije Terezije dobro upravljalo i lepo gradilo ovom gradu. Sada su demokrate otišli još korak dalje, vraćaju nas par vekova unazad, pa nam za primer daju Rimsko carstvo i način kaldrmisanja ulice u Rimskom carstvu. Gospodo, ja vas još jednom molim da se vratimo u 21. vek, da pokušamo da živimo u skladu sa normama i pravilima života u 21. veku. Hvala. Hvala. Pomenuta je Demokratska stranka, a ja sam šef odborničke grupe Demokratske stranke. Elem, za nešto treba imati petlju. I ja sam navela primere zemalja čiji su vladaoci imali u određenom istorijskom periodu petlju, pa su za nešto odgovorno rešili da investiraju, da uđu u projekte i ti su projekti imali rezultata. To što je gospodin Petar Balažević pominjao da je to srednji vek i tako dalje, to je njegova nesreća što ne zna koji je vladar u kom periodu civilizacijskom vladao. A što se ostaloga tiče, za sve morate imati određenu petlju ako ste dobili od građana poverenje. Ja nisam rekla da ćemo mi uvesti bilo kakav prosvećeni apsolutizam, nego da prosto čovek nekad ima hrabrost da preuzme na sebe odvažne odluke za koje se posle pokaže da su bile prave. Hvala. Gospodin Radić, izvolite. Ja sam jako dobro shvatio na koji period se odnosilo i na koga se odnosila aluzija. Kada smo onda razgovarali, razgovarali smo o prenošenju svih ovlašćenja na jednog čoveka. Toga se jako dobro sećam. I u tom kontekstu je izrečena reč o prosvećenom apsolutizmu. Međutim, iz tog perioda prosvećenog apsolutizma postoji Ivan Grozni, koji je u temelje Petrograda ugradio par miliona ljudskih života. Ja ne bih želeo da bilo čije živote ugrađujemo u temelje grada. Hvala lepo. Ja molim vas lepo, nemojte dijalog voditi, udaljili smo se od teme. U čemu je replika? I vi ste se prepoznali. U prethodnim skupštinama Bajić je imao repliku, izgleda ja ću sad biti čovek koji ću morat vam replicirat da za neke stvari treba uzeti petlju. Pa sad nisam znao da li da budem s vama ili da budem protiv ili da budem za ono za što se zalažem. Ja sam se odlučio za ono što sam se zalagao, pa ste mi vi pomogli da izglasamo. Zbog toga me možete prozivati koliko hoćete. Ja se ne osjećam poniženim zbog toga jer sam to želeo da svom narodu obezbedim. Imali ste sa vašim glasovima, ste dali podršku, hvala vam. A nemojte mi sad provlačiti ispod nosa to što ste glasili, jer drug put nemojte glasati za ideju koju mislite da nije dobra. Ja ću i danas glasati za ono što je dobro i za ono što nije dobro neću dati glas. Nijedan put u ovoj skupštini. Hvala i po. Gospodin Devavari. Gospodin Kiselički. Pošto imamo stavku za obrazovanje, za učenički i studentski standard, ja bih tražila da se deo sredstava nameni odbornicima koji ne znaju dobro kontekst istorije. Sankt Peterburg se zove tako po Petru Velikom, a ne po Ivanu Groznom. Nema potrebe da nas podučavate. Izvolite. A u čemu ste, u čemu je, molim vas? Član 94. Dostojanstvo. Ja se izvinjavam stvarno što moram izaći, ali ovo je već u par navrata. Ovde član 94 kaže odbornici su dužni da poštuju dostojanstvo skupštine. Ja par puta čujem gde drži neko nekom predavanje šta ko zna i šta ko ne zna.
Molim vas, uzdržite se od takih stvari, nemojte da vređate ovu skupštinu, nemojte da vređate kolege odbornike. Odbornici nisu dužni da znaju kad se rodio Petar Grozni, Petar Veliki, kad se rodila inkvizicija, kada je kalendar promijenjen, nemojte molim vas o tome. Hvala lepo. Nemojte, gospođo predsjedavajući, molim vas, jedni te isti odbornici izlaze i vređaju odbornike. Vi ne upozoravate. Uzmite riječ, molim vas, poduzmite nešto. Ovo je strašno što se dešava u skupštini. Ili dajte pauzu, ili ne znam šta da radimo. Ili da mi kao odbornici se dovijamo, odemo, isključimo prekidač i prekinemo skupštinu. Molim vas, nemojte to dozvoljavati više. Pa što ja moram znati ko je Grozni, ko je Veliki, ko onaj? Pa mi pričamo, slušajte, mi pričamo o našom životu. Ja poštujem svakoga odbornika koji je izašao i koji je pričao kako je koji vladar u svoje vrijeme uređivao. I to je za svaku pohvalu i pozdrav. I neka se nalaze komparacije i upoređenja. Nemamo ništa protiv. Ali nemojte da zamjerate odbornicima koji pogrešno izgovore ime. Ja sam evo namjerno pobrkao sva imena, da se dozovete jednom pameti i da ne dozvolite da ovako izlaze odbornici i da vređaju jedni druge. To je nešto strašno, to je nedopustivo. I mislim da ovi koji pozivaju se na to, da drugi odbornici ne znaju, da bi morali ići kući, vratiti se u djetinjstvo, da im roditelji daju kućni odgoj i onda da dođu ovdje i da govore. Hvala, pa upadate u istu grešku. Poštovana gospođo predsjedavajući, gospodine gradonačelniče, otprilike 7 sati slušam vodeće govornike opozicije, zetio sam se istorije, Bourbona, jedna stara izreka prema kojoj vi ništa niste zaboravili, ali niste ništa naučili. Sada je 6 sati, došli smo do druge tačke dnevnog reda, a poštovana opozicija 6 sati ništa drugo ne radi nego opstruiše rad ovog parlamenta. Gospodo, o čemu se radi? O čemu bi trebali govoriti? Jedan gospodin odbornik je bio u pravu da ne bi trebalo govoriti o Petru Velikom nego o kraljevima. Donošenja rješenja o visini naknade za korištenje gradskog građevinskog zemljišta. Önök itt mindenről beszélnek, áramdinámos kenyérről, vízvezetékről, 500 kilométer hatás, úgy röpködnek itt a számok, mert kezdem elveszteni a fejemet, és szinte nem is tudom, hogy hol van. Én nem látom értelmét ennek a vitának. Ja, ne vidím, mi to a hove ástrave. Ön is eltávolodik a témától. Rendben, rendben, hogy a polgárok, akik követik eme képviselőtestület ülés, nem azért követik, hogy itt a szociális demagógiának a minta előadását hallgassák még itt. Arra kérem tehát a szívesgetőt szíveskedik a második napi rendi pontról beszélni, követve ezzel kapcsolatban hozzászólni a dnevnog reda i da o tome. Köszönöm szépen. Tessék. Az ellenzék nevében. Nagyon röviden. Veoma kratko ima opozicije, ja ću još jednom moliti učenog kolega istoričara da ne smataju opstruisanjem ako se vodi rasprava o 6 sati u budžetu, to nije puno. Puno brojke se opreći ljudi, naročito kada vi, ja sam znao vi kako ćete glasati, kada vi još niste znali kako ćete glasati, jer vi čak i ne tražite svoje mišljenje, nego ćete vi dobiti svoje mišljenje, ne radi se o opstruisanju. Gospodine Šefe, i ovo već dolazi do granice uvreda.
Ako su se molim stišali, vas, ako završite... Ako su se stišali aplauzi, onda da, pozorište. Malo pre smo imali prilike da slušamo jednu sekvencu tog pozorišta. Gospodin koji je bio nije jednu reč rekao onome što je na dnevnom redu, a nama drži lekcije, mi govorimo o onome što je na dnevnom redu. Prema tome ja vas molim, i nama je mnogo naporno, opomenute, oduzmite im reč kao što nama oduzimate, da se vratimo na temu. To što vi niste u stanju da pratite temu, to je druga priča. Dakle, da raspravljamo onome što je na dnevnom redu, a ja ću se javiti za reč posle po tome. Hvala lepo. Gospodin Radić. Evo, dobro je, nije važno ko je podsjetio da se vratimo temi, bio bi stvarno red. Svi smo mi pomalo bili oko teme, ali smo koristili da iskočimo iz teme, da li radi svojih glasova ili radi nekih drugih stvari, nevažno je, ali uglavnom jedni druge izazovemo, iritiramo i prozovemo i onda je logičan slijed ovih događaja, onaj ko se ne zna da suzdrži, da ostane na mjestu, onda slijedi ovako kolonijalno, svi ajmo za govornicu i to je to. Ja, Srpska radikalna stranka ima svoje razmišljanje i ona puno ne bježi od razmišljanja oko ovih poskupljenja da ona nisu potrebna. Ona su i tekako potrebna s obzirom za razvoj društva i za razvoj grada ne možemo ako nemamo ubrana sredstva i to je sasvim normalno. I mi o to nećemo da osporavamo. Nećemo mi da pričamo o vazdušarini. Može ona tako da se zove, ona je ustaljena kod građana, ali ja bih zamolio ovdje za ovom govornicom, toliko valjda znamo i mi smo oko toga puno put raspravljali, vazdušarina ne postoji. Svaki objekat koji se nalazi pod krovom, on podliježe zakonu o oporezivanju i tu su stvari jasne. I ja ne bih hteo kod toga da se mi nadgonimo ko će više iskazati pameti. Ja bih želeo, pošto smo već, da se ne bi ponavljao, samo da upozorim, Srpska radikalna stranka upozorava da sva ova nagla poskupljenja, da je se trebalo naći načina nekim stepenastim redom da ide, jer ovo je velik udar. I zato smo i na ovom savjetu mi bili protiv ovakvog poskupljenja i ovakvih načina. Ja ne bi puno oko to. Mi možemo da samo pogađamo se i da raspravljamo ovdje i bio bi red da tako raspravljamo koliko može da se izvrše u određenim trenucima poskupljenja i da li sva odjednom. I mi smo to tražili od pozicije, od vladajuće garniture. To je bio naš vid da se razgovara, da sjedemo, da pričamo i da izađemo svi na skupštinu spremni. Ako ima nejasnoća da nam se tamo objasne, vi niste iskazali želje da se razgovara. Niste mogli da nađete vremena. Ako gradonačelnik ne može, evo sad da kažem i gradonačelnik, pošto ga vi svi tako zovete, valjda vam je to ljepše i lakše možda. Ne može da nađe vremena. Postoji njegova partija koja ga kandidovala da svoga ovlaštenog predstavnika pošalje i da sjedemo i da razgovaramo. Nemojte da me ubjeđujete da nema niko, nije niko mogao. Ako mi koji smo tako mali, a vi toliko veliki, nas ima 40%, vas 60%, a mi nađemo vremena, a vi ne možete, meni nije jasno. A vi ste i pri vlasti, imate više mogućnosti da se oslobodite i sa radnih mjesta i bilo kako da dođete na sve sastanke. Opozicija, sigurno ovi koji rade, koji imaju radna mjesta, ne mogu pobiti sa svog radnog mjesta, otići i izgubiti vrijeme. A mi nađemo mogućnost i nudimo vama, a vi nećete i ne želite. O tom treba da pričamo i da razgovaramo. Mi jesmo za određena pomjeranja i poskupljenja, ali da se dogovorimo, da vidimo koliko budžet građana može da izdrži, njihov kućni. O tom je priča. I da spojimo, da izračunamo, nije teško, evo imamo službe, da nam izračuna sva poskupljenja koliko će to iznositi po jednom budžetu građana. I onda ćemo vidjeti da li to može izdržati ne. A ne da pričamo o 30 do 50 dinara, pa nemojmo, to je neozbiljna priča. Suviše je neozbiljna priča, pričat samo o jednoj stavki, kažemo, evo, rasteže se od 20 do 50 dinara. Gospodine Radiću, vreme, hvala lepo. Izvinjavam se, hvala. Gospodin Laslo Đula, drugi put. Vidim da ste nestrpljivi, ali morate još malo pričekati. Gospodin Janjić je spomenuo Rimsku imperiju i vazdušarinu u Rimskoj imperiji, verovatno je bilo, ne znam. A znam da u gradu Subotice do 96. nije se naplaćivala vazdušarina. Niko to nije plaćao, sve dok opštinska vlast nije se setio Miloševićevi stvari,
Pa sećate se kad smo registrovali auta i traktore, onda smo morali sve porez isplaćati do zadnjeg, inače, Boga mi, nisu bila registrovana auta. E sad tu to izmislili i u opštini, pa vazdušarini su dodali tamo gdje se naplaćuje voda, gdje se naplaćuje iznošenje smeća i ostalo. I Boga mi, ko ne plati vazdušarinu, isključit će mu se voda. E, tako su natjerali Boga mi ljude da plate. E, to jedino što ste zadržali lepo od Miloševićevog vremena. I sad tako pokušavate naplaćivati. Drugo što gospodin Kern je rekao, da u ovom gradu svašta se gradilo, ima pravo gospodin Kern. Stvarno, u zadnjih 15 godina nešto se gradilo. Ali isključivo od samodoprinosa, dakle, kompletna kanalizaciona mreža izgrađena iz samodoprinosa i to oni jako dobro znaju. Dakle, sad ako uvedite ponovo samodoprinos još na ovaj kredit, još to dodajemo, onda ćemo ponovo nešto graditi. Gospodin Ken, replika. Isto je to je mi šuraj. Dame i gospodo, molim konačno odbornike da pokušaju govoriti istinu, a ne laži. Hvala lepo. Zahvaljujem. Gospodin Santo. Poštovane kolege, ja bih vas stvarno zamolio da se pokušamo koncentrisati i da se držimo dnevnog reda, jer dosta je vremena prošlo. Ne vidim da ove diskusije išta na ičemu poboljšavaju. Tu ima lepih pametovanja, s jedne i s druge strane, to je simpatično slušati, ali mislim da je dosta bilo. Inače, mislim da ima jedna, ajde da ne kažem, estetska greška u svemu ovom. Korektno bi bilo ove stvari iz kojeg ćemo finansirati budžet, usvojiti pre budžeta. Jer sad možemo pričati priču, pa usvojili smo budžet, moramo ovo usvojiti jer ne igra budžet. Na tome trebalo je ovo prvo usvojiti, pa kazati, sad imamo ove pare, pa može ići budžet. No, nije to toliko problem. Inače, da vam kažem, ja sam bio predsjednik izvršnog vijeća opštine 83. 4. godine, bilo je vazdušarine. Hvala. Zahvaljujem. Kao što vidite, istina je ipak samo jedna, iako se ovdje često prepiremo ko priča tačno, ko ne. Gospodin Bajić, drugi put. Znači, poslovničke, gospodin Bajić, samo sekundu, poslovničke reakcije na poslovnik, na povredu poslovnika, replike, to ne ulazi u broj diskusija. Dakle, gospodin Bajić, ovdje imamo evidenciju, drugi put po ovoj tački. Konačno smo se vratili na razgovor onome što je tema. I zato sam čekao da se tek sada javim, jer nisam imao nameru da učestvujem onim replikama i raspravama od ne znam koje su bile. I sjajno je malo preizrečena, u stvari suština. Mi usvajamo akt nakon što smo usvojili budžet koji treba da puni budžet. I to radimo sada i sa sljedećom tačkom i sa narednom tačkom. Pogotovo ona naredna tačka treba da donese ogroman prihod u budžet. O tom potom, neću sada da gubim vreme. Zašto to tako radimo? Znači, sad je dovedena skupština pred svršen čin. Jer ako se ne usvoji ovo, molim vas, utišajte. Ako ja vas molim da saslušamo izađe. Samo. Izvolite, nastavite. Odbijeno 7 sekundi. Jeste završili to da jedete na stoli? Ja, izvolite, gospodine Bajiću, nastavite. Da, hvala. Hvala. To je poštovanje skupštine, mislim to. Hvala. Dakle, mi sad treba da usvojimo jedan akt iz kojeg će budžet da se puni koji smo već usvojili. I onda se kaže, ako ovo ne usvojimo, ja sad citiram reči predsjednika, koji je rekao, neće, mislim da je on rekao sve to, nijedan neće biti metar novog puta, bit će hladni radijatori, bit će... Nisam to ja rekao. Neko je govorio, da, gospodin Zombor, on je to govorio. Ne, bit će asfaltiranih puta. Gospodin Janjić, da vam pomognem. Biće asfaltiranih puta. E sad ja vama otvaram budžet koji ste usvojili. Vi ste predlagali budžet, gospodine Janjiću. U budžetu je predviđeno umjesto
13.550.000 dinara za puteve, otvorite na 25. strani materijal, niste ga ni gledali. Umesto toga sada ste usvojili 3.050.000. Za 10.500.000 ste umanjili stavku za izgradnju puteva, a govorite da ovo treba usvojiti zato da gradimo puteve. O čemu vi pričate? Dakle, ovo što vi sada predlažete da se usvoji, nema tu namenu. Ima namenu da nametne novi namet građanima. Zašto se to zove vazdušarina po žargonu? Zato što se plaća vazduh, ne plaća se ništa. To je nešto što je samo pravo, jer tamo stanuješ pa moraš da platiš. A onda se to, dobro je rečeno, spojili sa vodom, pa nemoj plati, samo nećeš ni piti vode. Pa probajte odvojiti da vidite šta bi vam građani platili. Prema tome, da li je to 17 dinara, 50, 30, vidjet će građani kad dobiju kompletan račun. Mi govorimo o tome da opterećujete budžet građana, farbate građane time da je to zbog puteva, a istovremeno tri puta manje ste dali elemenata za izgradnju puteva u istom tom budžetu. Nemojte da vam sada čitam ostale stavke koje to isto doživljavaju. Ovo ste predvideli da iz ovoga platite, iz ovoga između ostalog, date vodovodu koji sada treba da pravi projekte, gospodine Bajiću, vreme, razmišlja o tome šta će u tom prečistaču raditi, a o tom kad će raditi ne znamo nikad. Dakle, o tome se tu radi. I ja predlažem, dakle, da se ovo ne usvoji, da se prihvati stav vašeg saveta. Savet je, evo, pročitajte u materijalu, vi ne čitate materijal očigledno. Savet je predložio da se ne usvoji ovaj akt. Vi imate većinu u savetu, pa vaši ljudi su preglasali, gospodine Bajić, da se vreme isteklo, ne usvoji akt. Dakle, zahvaljujem, poštujte preporuku saveta i naravno naš stav. Pomoćemo vam da to ne usvojite, jer mi da to nećemo glasati. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Gospodin Kučera, izvolite. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, verovatno je gospodin Bajić bio van sale kad sam govorio o tom delu budžeta koji se odnosi na puteve, odgovarajući na pitanje jednog drugog odbornika. Da je bio prisutan, mogao je čuti da za puteve je predviđeno u jednoj poziciji 65 milijuna dinara za rekonstrukciju puteva, na drugoj, mimo otplate kredita, još negde oko 25 milijuna dinara. Bilo bi dobro da sedimo ovde u sali, da slušamo, umesto da izlazimo za vreme sednice i pričamo na hodniku. Mislim da smo svi dovoljno umorni, odradili smo puno toga i bar to poštovanje je nužno da odamo onima koji su za ovom govornicom kad kažu nešto, da i to saslušamo. Hvala. Izvolite. Gospodine predsedniče, strana 25, druga tabela, tačka 1, fond za izgradnju opštine Subotica, pod rednim brojem 3, program putevi, 13.550.000, bilo plan 2004. godine, plan 2005. godine 3.050.000. Hvala lepo. Zahvaljujem. Pošto više nema prijavljenih za diskusiju, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje ovu predloženu odluku. Dakle, ko je za? Za je glasalo 30. Ko je protiv? Šest glasova je protiv. Ko je uzdržan? Četiri glasa uzdržana. Konstatujem da je usvojena odluka. Dakle, šest uzdržanih, četiri je bilo, šest protiv, četiri uzdržana i 30 glasova za.
Idemo na sljedeću tačku dnevnog reda, tačka 3, donošenje rješenja o visini naknade za korišćenje gradskog građevinskog zemljišta na teritoriji vikend naselja Palić. Da li u ime predlagača želi neko reći? Isto je obrazloženje. Zahvaljujem. Da li se neko javlja za reč? Gospodin Gojko Radić. Samo da, ko ste prilikom glasanja, vi kao pozicija morate se malo ozbiljnije ponašati. Vi ste, ako ne možete vi da obezbedite svojih 34 odbornika tu, mi kao opozicija nismo dužni da vam činimo kvorum stalno. I onda nemojte pričati o ozbiljnosti i neozbiljnosti odbornika, pozicije i opozicije. I kad mi pokušavamo na neki način da se dovijamo i da vas iminiramo, i to je naš posao, mi imamo pravo na to. Vi se potrudite da svakog trenutka imate tu 34 odbornika. I onda vi nećete imati problema. Pa ne znam ko šeta, nemojmo se prozivati ko šeta ili ne šeta. Ako neko nešto nije čuo, onda doživi repliku pa bude ponižen jer nije bio u pravu. I to je stvar koja se ovdje iskazuje i vidi se i u skupštini. I nemojmo, prvo morate vi da se ozbiljite, pa onda da tražite od opozicije da se ozbilji. Prilikom svakog glasanja vidimo da vas nema, nikako ne glasa 34 za. A što se tiče ove tačke, da se vratim, izvinjavam se, što se tiče ove tačke, savjet je isto ovu tačku nije izglasao. Bilo je različiti diskusija tamo. Srpska radikalna stranka, mi smo se založili da i ovaj vid treba da se poveća isto, ali opet isto onako da ponavljam se. Drugi problem je, ovdje su parametri potpuno neprihvatljivi. Parametri koje ste vi uzeli prilikom određivanja koeficijenta poskupljenja. Tamo ste naveli, ako je bolje uređen prostor, više plaća. I mi smo postavili pitanje, tamo građani, mi prihvatamo, to je potpuno ispravno, ali ako je vlast, ako je skupština uspjela da urbanizuje do toliko detalja i uredi prostor, onda neka i naplaćuje i treba da naplaćuje. Ali ako su građani samo inicijativno organizovali svoj prostor, uredili svoj prostor, svojim sredstvima, privatnim, bilo na koji način, dovodili kanalizaciju, dovodili struju sebi, plaćali centrale, nemojte samo da se pozovete da kažete, ali onog trenutka potpiše i više u vlasništvu elektrodistribucije. I to mi znamo. Dovodili sami sebi telefone, znači sami sebi urbanizovali sredine. I onda vi sad jednostavno tim građanima naplaćujete više što su oni sami sebi uredili prostor. To mi smo rekli da nije u redu. Da se tu zna se, postoji dokumentacija gdje je opština izvršila urbanizaciju određenih sredina i privela ih do one mjere dokle je dovela ih. I ona na osnovu tih dokumenata i tih parametara može da odredi klasifikaciju i poskupljenje. Ali ne, sad će se formirati ne znam nija kakve komisije, pitanje da li će izaći i gdje je dobro uređeno, gdje su građani dobro organizovali, mi ćemo ih podići cijenu i zato ćemo ih kazniti što su oni sebi sami uredili svoj prostor. To je nepošteno. I tu u tom pravcu ne može poskupljivati. Znači, postoji način, imate ga, pred vama su svi dokumenti da vidite i da se izvrši poskupljenje, da se određuju cijene na osnovu urbanizma, na osnovu uređenja zemljišta koje ste vi doveli, to jest vlast, opština koja je dovela, i onda ćemo mi biti za to da se, ali ne opet, ne znam nija kolike cijene i ne znam nija koliko velike, moramo razmišljati u kakvoj situaciji se nalazi država. Moramo da razmišljamo u kakvoj situaciji se nalaze uopšte građani. Čuli smo sa ove govornice, glavno PDV najviše se odnosi na mlijeko, lep, tu je potpunosti krajnja granica. A većina, velika većina građana samo kupuje to drugo i ništa i ne kupuje jer ne može da kupi. Nemojte, molim vas, da sad dovedemo svoje građane u situaciju umjesto kilogram leba da moraju kupovati pola kilograma leba i umjesto 2 litre mlijeka, litru mlijeka. Ajmo malo razmišljati o tome. Ovo što radite i na način kako radite ne vodi tome da ćete građane bilo kako poštetiti, bilo koji način. Nisu ovo dobijanje i ni u kom slučaju nije pokušaj dobijanja jeftinih poena. Ni političkih, bilo kako. Sami ćete se uvjeriti, uhvatit ćete se za glavu kad budete dobili februarske račune. Sami ćete se u to uvjeriti. To će biti nešto što je puno veliko, strašno, svi ćemo se češati po glavi i rećemo šta smo napravili. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč?
Gospodin Nemanja Simović. Dame i gospodo, poštovane kolege odbornici. Kako reče predsjednik Skupštine od jutros, svi spominju PDV, ali ipak mi se čini da tu postoje neke nejasnoće i hteo bih nešto da pojasnim. Naime, PDV je nama kao državi neophodan. Neko je malo pre spominjao u kojim državama je do sada uveden, u kojima nije. Reći ću otvoreno, nije uveden kod nas i u Bosni i Hercegovini ili u Republici Srpskoj Federaciji, kako ko više voli da čuje. On je nama jednostavno neophodan i PDV nije novi porez, PDV je samo porez koji zamenjuje dosadašnji porez na promet. On je nekada bio 20%, sad će biti 18%. Upravo zadnjih meseci i po do dva meseca predstavnici i Poreske uprave i Ministarstva financija obavljaju intenzivne razgovore i sa predstavnicima mlekara i žitomlinskih organizacija zato što žele da im pojasne da ne treba da se boje PDV-a i da je PDV nešto što je neophodno. Naravno, postoje sfere gde će cene otići gore. Primera radi, to je sfera kompjuterske delatnosti, kompjuterske opreme. Kompjuterska oprema je do sada bila oslobođena poreza. Sada ona podleže pod PDV i ona neminovno mora ići gore. Rekao sam malo pre da... zemljište građevinsko. Isto ovo je, shvatam kao jedna potreba, ali da se vratimo na ovo što je tema. Ne, toliko, hteo sam samo da razjasnim to. Zahvaljujem. Zahvaljujem, gospodin Bajić. Pa ne bi se ja po ovoj tački javio, jer dosta toga je rečeno i malo pre, ali me ponukalo sada ovo što smo čuli i zaista sad mi je jasno zašto poskupljuju kompjuteri. Ali mi nije jasno zašto poskupljuju komunalne takse, razne usluge prema građanima i sve ono što je do sada već poskupilo i što tek poskupljuje i što mi danas donosimo odluku da poskupi. E to mi sad, tek sad nije jasno, pogotovo mi nije jasno zašto poskupljuje da 30%, 41% ili kad se obračuna sve zajedno, onda to bude i do 50%, kad se primeni PDV, taj, kako se zove, na ono što je prethodno poskupljenje. To mi sad, tek sad nije jasno. I onda mi pogotovo, ja sam očekivao da ćete vi objasniti ono što sam ja, ako se sećate, na jednoj diskusiji od vas tražio. Predsednik opštine, to sam slušao ja na dnevniku, je rekao da su ova poskupljenja koja su već sprovedena, govorimo o poskupljenju vode, govorimo o poskupljenju prevoza, govorimo o poskupljenjima koja su već sprovedena, dakle odobrena, rekao da je to nužno zato što je PDV, između ostalog. E sad, iza toga juče je predstavnik G17 na konferenciji za štampu rekao da to nije istina, molim vas utišajte za stol. Ja govorim o dnevnom redu, gospodine, samo vi pričate pa ne čujete. Dakle, PDV, po tumačenju koje smo čuli, nije razlog za poskupljenja ovde, čak je eksplicitno rečeno da je to samo volja lokalne uprave. Citiram kako je to rekao vaš predstavnik na konferenciji za štampu. Tako je bilo. E sad, da li je ili nije? Dakle, da li je PDV razlog za poskupljenja, kako vi to tumačite, gospodine predsedniče, ili je zaista to samo volja lokalne uprave da nametne namet građanima, kako tvrdi G17. A i vi se opredelite sad, gospodo iz G17. Glasate li onda za ovo, zašto tvrdite da nije istina? Šta je sad tu po sredi? Izvinite što sam malo možda odlutao teme. Zahvaljujem. Pošto se niko više ne javlja za reč, a nema pristiglih amandmana, zaključujem raspravu. Prvi krug rasprave, pardon. Da li se neko u drugom krugu javlja za raspravu? Gospodin Gojko Radić, izvolite. Hvala na korekciji. Ja moram, nisam hteo da se javljam za repliku, jer sam ja i rođen u Republici Srpskoj i za koleginu informaciju, u Republici Srpskoj već davno uveden PDV. Već davno, poodavno. Da li u federaciji, ja neću to tvrditi. Ne znam stvarno, a znam da se i tamo radi na tome. I niko mi ovde nismo sporili da treba nešto ili ne treba. Mi smo samo pričali o načinima kako ovo sprovesti. Svi smo mi potpuno svjesni ovde da će sve ovo stići da li sada ili u maju. Samo smo mi pokušavali da vas umilostivimo, vas koji ste na vlasti, da malo popustite, da ne tražite odmah da vam u januaru i februaru stigni ti dinari dođu na račun.
da pokušamo naći, da zaštitimo lagano, da se privikne stanovništvo, postoje načini i psihološki i svi drugi koji mogu djelovati na to. S ovakvim načinom kako vi radite, ako se bude radilo u svim opštinama po Srbiji ovako, bit će neću kazati ono najgoru stvar, izaće narod na ulice, nemojte to raditi, molim vas. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja u drugom krugu za diskusiju? Ne. Zaključujem diskusiju u cjelini i stavljam predloženu odluku na glasanje. Molim Skupštinu da se izjasni ko je za. Ko je protiv? Da li je neko uzdržan? 4 uzdržanih. Konstatujem da je odluka usvojena. Prelazimo na 4. tačku dnevnog reda. To je donošenje rešenja o visini zakupnine za korišćenje poslovnog prostora na kojem je korisnik opština Subotica. Da li predlagač želi reč? Izvolite. Poštovani kolege odbornici, molim vas samo za malo pažnje. Poštovani kolege odbornici, posljednja korekcija zakupnine za opštinske poslovne prostore izvršene novembra 2003. godine, znači pre više od godinu dana. Radi znači balansa budžete i radi usklađivanja visine zakupnine poslovnog prostora sa inflacijom u međuvremenu, smatrali smo da je nužno, iako će ova odluka znači da pretrpi kritike, smatrali smo da je nužno doneti ovakvu jednu odluku. S druge strane, ja bih htio da vam skrenem pažnju na jednu drugu pojavu, a to je da su još i ovakve povišene cene opštinskih poslovnih prostora još uvek niže od privatnih poslovnih prostora koji se iznajmljuju na teritoriji grada Subotice. Želeo bih samo da vam skrenem pažnju na jednu pojavu, da mi zapravo sve naše zakupce opštinskih poslovnih prostora po ovim cenama i dalje subvencionišemo. Znači i po povišenim cenama mi ćemo zakupce naših poslovnih prostora i dalje subvencionisati. Nažalost, susrećemo se sa pojavom da mnogi zakupci opštinskih poslovnih prostora ulaze u razne aranžmane kojima je pritom jako teško ući u trag sa, ajde da kažemo, podzakupcima, kojima onda opštinske poslovne prostore izdaju po tržišnoj ceni i na razlici između tržišne cene i cene opštinskog poslovnog prostora zarađuju tu ekstra rentu. Ja smatram lično znači da će se ovde morati uvesti jedan novi mehanizam koji ćemo zajednički izraditi, utvrđivanje visine naknade za zakupnine poslovnog prostora. Do tada ja vas pozivam da ipak usvojite jednu ovakvu odluku. Ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem. Dakle, redosled za diskusiju je sledeći. Prvo ćemo gospodinu Žomboru ispred komisije dati reč. Nakon toga daću reč sebi, gospodin Gabrić, pa gospodin Bajić, gospodin Radić. Samo da izvestim skup. Savet za urbanizam i stambeno-komunalnu delatnost je ovaj predlog sa 5 za i jednim uzdržanim usvojio. Prema tome, mislim da suvišno je objašnjavati, tu smo se složili svi skoro jednoglasno. Tako da Savet za urbanizam i komunalnu delatnost predlaže da se ovo usvoji. Inače, samo toliko bi samo podržao gospodina Janjića kao predlagača. Što se tiče ovih podzakupa, tu stvarno treba uvesti reda i to je ono što predstoji i upravi i svim ostalima. Slažem se s tim. Poštovana zamenice, dame i gospodo odbornici, vezano za ovu temu, mislim da možemo razdvojiti realno, pošto smo svi odbornici koji se danas čitav dan bave budžetom, da ona ima dva segmenta. Jedan je onaj budžetski, dakle da se priliv u budžet poboljša, i drugi je ovaj o kojem ja želim da pričam, koji je gospodin Janjić načeo, a to je zapravo gazdovanje poslovnim prostorima.
Mi tu imamo dva mehanizma. Jedan je krajnje loš pravilnik, ja to mogu da tvrdim kao neko ko je u jednom periodu rukovodio komisijom za poslovne prostore, koji je prepun šupljina i mogućnosti da na pravno valjan način oni koji su zakupci kod opštine zapravo daju u neki ilegalni podzakup. Ali ponavljam, u skladu sa pravilnikom koje ova skupština ima i koja mora u narednom periodu da izmeni, i drugo je ta razlika u tržišnoj ceni o kojoj je gospodin Janjić pričao. Razlika između tržišne i cene poslovnog prostora pod kojom izdaje opština svom zakupcu, iako imate da je jedan poslovni prostor određene kvadrature, tržišno zapravo gazde, privatni vlasnici traže 500 eura, a imate opštinski prostor koji po važećem cenovniku vredi kao zakup 200 eura, naravno da se onda tu javlja prostor da onaj zakupac traži u okvirima pravilnika ove skupštine mogućnost da ostvari neku razliku, da li punih 300 eura, da li nešto manje, nebitno je. Ali to moramo upotpuniti u narednom periodu i izmenom pravilnika o dodeli poslovnih prostora, gde treba zadržati postupak javne licitacije i tendera, da tako nazovem, ali moramo tu naći i mehanizam da se eventualno možda, ukoliko ne bude remetilo prilive u budžet, krene i sa postupkom licitacije cene. Možda je to jedno od rešenja, kao što postoji u nekim gradovima. I na kraju, vrlo kratko da se vratim u jednom segmentu možda na diskusiju koja nije vezana samo za ovu temu, nego u celini. Svako poskupljenje jeste šok, jeste jedna trauma za građane, ali sa druge strane, setite se tempa poskupljenja cene električne energije u državi Srbiji od 2000. do polovine, da kažem, 2002. Ali je to dalo rezultat. Građani Srbije su zaboravili na restrikcije, zaboravili su na vest u dnevniku o havarijama elektrodistributivnog sistema, pa stoga ja pozivam opoziciju i sve činioce vlasti ponaosob da mi u ovoj godini pratimo da li će opštinsko veće, da li će gradonačelnik realizovati valjano programe. Da li će poskupljenja koje de facto će podneti građani preko svojih leđa dovesti do toga da kvalitet njihovog življenja u gradu bude na većem nivou? To je pitanje. Jer danas niko neće da kaže, ajde da osudimo onu vladu koja je bezobrazno digla, setite se koji je to šok bio, jedne subvencionisane cene struje do negde blizu tržišne. Ali danas niko od građana ne postavlja pitanje te cene, jer ima kvalitetnu uslugu. Ako u svim segmentima gde grad bude pružao svoje usluge, dođe do rasta kvaliteta, građani će podneti ove cene. Ja prihvatam da je to kritika sasvim na mestu, ali ako niko u svom dvorištu ne vidi boljitak, onda je kritika na mestu, jer onda žrtva koju građanin podnosi time što će plaćati više, nema efekta u njegovom životu. To je problem. Stoga pozivam, pošto je budžet već usvojen, da i ovu odluku podržimo, a da onda zajednički, zajedno s parlamentom, ja naravno kao predsednik parlamenta ne mislim niti da budem instrument stranaka na vlasti, da stišam, utišam ili potpuno eliminišem opoziciju iz ovog doma, niti mislim da dopustim do bezgraničnih nekih mogućnosti zloupotrebu da se ova govornica koristi u smislu destrukcije. U tom nekom balansiranju imat ćete čvrstu podršku, ja verujem, svih stranaka koje čine i većinu, da zajedno merimo da li je došlo do poboljšanja kvaliteta života građana Subotice. Hvala lepo, gospodin Blaško Gavrić. Oko poskupljenja zakupa čuli smo više primera. Ja se slažem da naše inspekcije mora da znaju ko je taj što koristi i ko je iznajmio skupštinski poslovni prostor po niskim cenama i ne koristi ga za sopstvene potrebe, nego ga iznajmio dalje. Takvima prvo treba oduzeti taj poslovni prostor i onda ako onaj koji ima imetnik ga na licitaciju, da ga licitira po ceni zone u kojoj se nalazi. Drugo, ako je povišenje zakupnina proizvodnih delatnosti ili ličnih usluga, kao što su šusteri, krojači, kad danas ne možete obići, morate obići grad da nađete jedno krojača ko će da vam skrati pantalone, jer kupite duže, a u prodavnici koja prodaje ne skraćuju pantalone. Znači, takvim proizvodnim delatnostima ne možemo dizati cene, jer ih nema dovoljno i nemaju ekonomskog rezona postojanja. I njima stvarno treba izići u susret, ne podići, a onaj ko špekuliše
iznajmi prostor, pa ga posle renta, zato što je u dobroj zoni, takom treba oduzeti poslovni prostor i onda ta prostor staviti na licitaciju. Zahvaljujem, gospodin Bajić. Pretpostavljam da će ovo biti druga odluka na koju Blaško Gabrić neće glasati, a koja treba da puni budžet za koji je glasao. Ali hoću da kažem da mi ovakvih problema verovatno više nećemo imati u ovoj skupštini, pošto smo sve nadležnosti preneli predsedniku. Tako da, evo, ovo vam je valjda zadnji put da slušate oko ovakvih stvari, jer nećemo mi više govoriti o poskupljenjima. To će da javna preduzeća i korisnici kažu treba nam, a predsednik će kažu pa dobro, ako vam treba, evo, onda nek vam je, a građani to će da osete kad dođe do njih. To će biti tehnika dalje, dakle, izdržite još malo, ovo je poslednji put. Ono što je tačno, zakupnina za poslovni prostor tačno poskupljuje 41,6%. Tu je Ljubica pomoće mi u matematici, da to vi shvatite. 20% kad se poveća sadašnji ovaj odnos, pa uveća za 18% PDV-a, to je tačno 41,6%. Dakle, korisnici poslovnog prostora, da znate, dobit ćete povećanje 41,6%. Ono što ja želim da kažem, ja mislim da bi daleko bolje bilo da pored ovoga o čemu govorite o podzakupu, kakav podzakup, to nije uopšte predviđeno kao moguća varijanta, pa imate prost mehanizam sada, gospodine predsedniče, uzmite da vam ne dajem ja cedulju kao ono za kartu autobusku iz ove Novog Sada, da, jeste iskorišćene, ja sam koristio, ove, ja idem autobusom. Ove, dakle, uzmite PIB broj, otidite u neku radnju i zatražite uslugu od onih gde ste izdali poslovni prostor. Oni vam moraju otkucati račun, sad to mora, po onim, jeli, registar kasama. Tamo piše PIB broj. Pa uporedite to sa PIB brojem firme koje ste izdali poslovni prostor. Evo, treba da vam dam jednostavniji način da utvrdite ko koristi, a ko je uzeo u zakup. Čemu vi pričate? Dakle, to se sve zna. To se sve zna. I zna se, ohoho, otkad, ko koristi, čiji ko uzima i gde daje. Ja neću o tome sad da pričam. Hoću da pričam o još jednoj stvari. Umesto što poskupljujemo ovoliko, zašto ne idemo tim putem da kažemo koji poslovni prostori više nisu na naplati? Izvorni prihodi budžeta jesu zakupnina. To je ono što nije ograničeno ničim, to vi znate. Dakle, zakupnina, poslovni prostor je korišćenje državne imovine u korist opštine. Mi smo se u jednom periodu odrekli, po mojoj računici koju ja imam, zašto imam podatke, negde oko 2500 kvadratnih metara poslovnog prostora, gospodine Kučera, vama na znanje. A ono što mogu da tvrdim, to sam vam zato podelio ovaj papir. Dakle, ja sam to zbog svoje diskusije podelio. Ovde na ovom papiru vidite na prvoj strani, ovo je, to je prva strana, ovde je Lenjinov park broj 3, poslovni prostor sa šifrom, sve. Rešenje izvršnog odbora, Kern zna, evo, smeška se, on je potpisao to rešenje, rešenje izvršnog odbora koje je doneto ne Bajić, tako davno. Pominjam vas i za temu i vreme jeste, ističe za 10 sekundi. Za ovaj poslovni prostor, ja molim onda za onu drugu diskusiju, ako dozvolite. Čim iscrpimo ovo, imat ćete pravo na dobro, drugu diskusiju. Evo, završit ću sa ovim, pa ću nastaviti čeka, drugi ja put. Na svoju drugu znači, samo da dovršim ovu tabelu. Dakle, ovde je naveden poslovni prostor za koji piše u obrazloženju da je brisani, čitajte, brisani evidenciji, proverom u evidenciji poslovnog prostora, gore navedeni poslovni prostor se ne koriste već duže vreme kao poslovni prostori. Lenjinov park broj 3, otidite, pogledajte, znate, tamo je preduzetnička banka od kako je formirana banka. Dakle, taj poslovni prostor od 2000. godine se ne naplaćuje kirija. Bankarska cena. Zahvaljujem. Gospodin Radić. Srpska radikalna stranka oko poslovnih prostora je, mi smo i na savjetu raspravljali i mi smo u potpunosti podržali ovo poskupljenje, čak bi i tražili da ide i više, što se tiče poslovnih prostora. E sada tu bi se dalo tražiti prostora da li je dobro podeljen po zonama ili kako koja zanatska djelatnost može da podnese.
Ne možemo sve da svrstamo, znamo kako trgovine rade da ide slabo prošlo. Tu bi se dalo već diskutovati, ali generalno ne može se izdvajati, ne može se sad tražiti koja je šta je. I našla se računica da ide do ovde i mi smatramo da to treba s obzirom da smo uvidom i u razgovorima, ja sam bar iskoristio mogućnost gdje su naši predsjednici skupština da mi dostave kolike su cijene poslovnih prostora i u Subotici su dosta niže cijene poslovnih prostora. Tako da u svakom slučaju problem, da ne bi ga ponavljao, je izdavanja podzakupa, to je zakon regulisao i meni je žao što ovdje oni koji obnašaju vlast u Subotici o tom pričaju. Imali su mogućnosti ove prethodne 4 godine da to veoma efikasno riješe, kompletni su svi na broju, nije se promijenila ništa od vlasti, jedino su sebi prigrili ovih po 2-3 da bi mogli da riješe stanje kao danas koje se pojavilo, sa razno raznim sitnim uslugama će on to s njima završiti i tu je rešenje iznađeno veoma efikasno u tom segmentu i u tom dijelu. Što se tiče, dato je ovdje rešenje i kupovine usluga, tamo odemo u kafić, kupimo i vidimo da li je onaj kome smo izdali taj poslovni prostor ili je druga firma. Ali nema potrebe. Znamo tačno u Subotici ko je iznajmio prostor od opštine i znamo ko je podstanar. I da odemo kod podstanara da ga pitamo koliko je kiriju plaća i opština kaže, hoćeš platiti toliko opštini i još čak i jeftinije ponud, odmah izlazi iz posjeda. I opština uzme ne ovih 40%, nego uzme 90% poskupljenje dobije. I to nema nikad, to je zakonom dozvoljeno. Daćemo, dođem ja u radnju i kažem, dajte molim vas, ko vam izdo, evo taj. Koliko plaćate, imamo, ako ne može opšta, evo mi ćemo opozicija im iznaći ko je gdje u podstanar. I onda ćemo lepo pozvati ovoga, raskida se ugovor automatizmom, ponudit ćemo onom ko je unutra podstanar, da produži ugovor i malo ćemo mu sniziti cijenu, bit će sav sretan, a opština zadovoljnija, dobila više sredstava i od ovih 41,6%. Rešenja su veoma lagana i brzo se do njih može doći. Izvolite, dajte. Imate inspekcije kojima dajete platu.